Minut za svetu Božju reč, priče Solomonove, i evo sada ćemo završiti ovo 16. poglavlje. Pa kaže, završili smo sa 27. stihom, sada idemo 28. Ovako kaže tu, opak čovjek zameće svađu i opadač, dakle onaj koji je abronoša, rastavlja glavne prijatelje. Opak čovjek zameće svađu. Dakle, opaki ljudi, oni samo svađu i kavgu mogu da zametnu, i opadač ili ogovarač ili abronoša rastavlja glavne prijatelje. Nasilnik ili sileđija ili kavgađija mami druga svojega i zavodi ga na put koji nije dobar. Znači, nasilnici zavode ljude na pogrešan put da bi nastradali sa njima. Namiguje očima kad misli naopako, kad miče usnama, čini zlo. To oni što onako namiguju i onako samo nešto šuškaju. I takvog ološa ima jako mnogo, zaista. Taj ološ, taj šljam, toga ima danas u svim narodima, znači izobilno takvih pokvarnih ljudi. Seda je kosa slavna, kruna, nalazi se na putu pravednikova. Ljudi koji imaju sedu kosu, to je slavna kruna, oni imaju veliku mudrost iza sebe, iskustvo. I onda kaže, bolje je spor na gnev nego li junak, i gospodar od sveg srca bolje je nego onaj koji uzme grad. Ždreb se baca u krilo, ali je od Boga sve što izlazi. Dakle, vidimo ovdje imamo jako lepe poruke. Opak čovjek zameće svađu i opadač rastavlja glavne prijatelje, i to je istorijski dokazano. Nasilnik mami drugara svoga i zavodi ga na put koji nije dobar. Dakle, sileđije oni uvijek vode ljude u propast, namiguje očima, kad misli naopako, kad miče usnama, čini zlo. Seda je kosa, slavna kruna, nalazi se na putu pravednikom. Seda kosa. Nosi sa sobom mudrost, mada nekad nosi ludost, sve zavisi, kako kaže narodna poslovica, ostara i pametne nabra, ima i toga. Bolje je spor na gnev nego junak, i gospodar od svoga srca bolje nego onaj koji uzima grad. Spor na gnev, dakle čovjek koji dugo, blago onima koji mir grade, oni koji dugo trpe, oni koji ne zavide, oni koji se ne nadimaju, dakle oni su zaista blagosloveni, to i ostao ovdje kaže. I onda kaže, ždreb se baca u krilo, dakle ona kao ona kocka, ali od Boga šta izlazi, dakle kada se za nešto pita Bog ždrebom, onda Bog daje da se izvuče ono što treba da bude, ne pada to baš tako slučajno, nego Bog vodi svojom rukom šta da bude izabrano, kaže mudri Solomon. I zaista ljudi koji ogovaraju, oni rastavljaju glavne prijatelje, zli ljudi, kavgađije, oni zavode ljude na pogrešan put, oni namiguju očima, oni mrmljaju ustama, oni samo gledaju kako da nekoga zavedu u propaste, i takvih ljudi se zaista treba čuvati, i takvog šljama ima zaista na sve strane jako mnogo, čak i među onima koji tvrde da su verujući, takvi isto i tamo postoje, tako da se takvih treba pomno čuvati, dakle da bi smo se održali na putu pravde i putu istine. Neka nas Bog sve blagoslovi u tome. Lep pozdrav.